Hoću da dam ćerku. Poštovani i dragi prijatelju, Sergej, poštovane ekscelencijo, Aleksandre, uvažene dame i gospodo, dragi prijatelji, naravno da mi predstavlja ogromnu čast, kao i veliko lično i profesionalno zadovoljstvo što danas primam ovo visoko odlikovanje Ruske Federacije, Orden prijateljstva, na čemu sam iskreno zahvalan. Obavljajući vrlo odgovornu dužnost ministra spoljnih poslova Republike Srbije u proteklim godinama, ali i dužnost predsednika vlade Republike Srbije i dužnost ministra unutrašnjih poslova Republike Srbije, u proteklim godinama sam ulagao maksimalne napore da u skladu sa našim nacionalnim interesima i utvrđenim prioritetima uvek i svuda promovišem politiku saradnje i stvaranja sve bližih veza između Republike Srbije i njenih brojnih partnera i prijatelja u međunarodnoj zajednici, prvenstveno njenih prijatelja kao što je Ruska Federacija. Ja sam veoma počastovan što su Ruska Federacija i njen predsednik Vladimir Putin, osvedočeni prijatelj srpskog naroda, prepoznali tu moju nameru i veliki trud. Ja ne vidim bližu zemlju i bliži narod nego što je to Rusija i ruski narod za srpski narod. Ja ne vidim bolje blisku stranu i bolje blisku narod za Srbiji, čem Rusija i čem rusijski narod. Mnogi danas u svetu pokušavaju da vrše pritisak na Srbiju, da ona zbog eto nekih pogodnosti koje bi nam se možda otvorile kao što je članstvo u Evropskoj uniji ili ne znam, bolji odnosi sa nekim zapadnim zemljama, da Srbija treba da vodi antirusku politiku. Srbija nikada neće voditi antirusku politiku. Srbija nikada ne bude vesti antirusku politiku. Ja volim Rusiju. Ali zato što volim Srbiju. Ja ljubim Rusiju, no eto potому što ljubim Srbiju. Svaki onaj ko... Svako onaj ko bi radio
protiv naših veza i prijateljstva sa Ruskom Federacijom, direktno radi protiv interesa Srbije i srpskog naroda. Zato mi je ova nagrada veoma draga, jer znači da sam vodio ispravnu politiku, politiku družbi, politiku prijateljstva. Posebno mi je drago što mi je tu nagradu uručio moj veliki prijatelj i, što je još važnije, čovek koji se nalazi na takvom operativnom mestu u sistemu vlasti u Ruskoj Federaciji, koji je objektivno najviše pomagao Srbiji proteklim godinama. Kad treba nešto da se pomogne, kad je Srbiji teško, kad naši neprijatelji i protivnici žele da pomognu Kosovu neprincipijalno, da nešto urade protiv interesa Srbije, iskreno rečeno, ja zovem Sergeja Lavrova. Srbija... Srbija to treba da zna i zato mi je veoma drago što sam iz njegovih ruku primio ovaj orden koji mi je dodelio predsednik Putin. Srbija da dolazna znać i pa etamo ja očin rad što iz jeho ruk ja sivodnja polučila orden kako je nagradil minja prezident Putin. I kao što je Sergej rekao, život je teška i čudna priča. U isti dan kada se je objavljena vest da sam dobio orden od predsednika Putina, umro je moj otac i sat vremena pre nego što je vest objavljena, je on umro. Veoma bi se tome radovao, veoma mi je žao što on danas nije tu pored moje porodice, ostali članova porodice. Zato sam i rekao da sam ovaj orden posvetio njemu i svim drugim milicionerima, policajcima, vojnicima koji su se borili za Kosovo svih ovih decenija unazad, kako je to i on to radio. Очень жаль, что он не стал.
On bi sigurno bio veoma ponosan na mene danas, a ja sam ponosan što mogu da kažem da je naša ljubav, ljubav moje porodice prema Srbiji, prema Ruskoj Federaciji, nagrađena jednim ovakvim ordenom, koji nema cenu. Sve na svetu možete da kupite. Sve ostalo je u miru, možete kupiti. Osim ovoga. Krome tamo. Prijateljstva između dve naroda i dve države. I zato hvala vam na ordenu. Živela Srbija, živela Rusija, živelo bratstvo između Rusije i Srbije.